Mislio sam da ćete spomenuti da je on lažni predsednik zbog toga što nije predsednik svih građana. Koliko Aleksandar Vučić deli one koji su na njegovoj strani i oni koji su na drugoj strani barikade? To je jedna od velikih, ne znam kako da nazovem, koju reč da upotrebim, to nije greška, to je namerno, to se namerno radi, ali to je jedan od velikih kriminala ove vlasti. Deliti sopstveni narod tako zdušno, tako otvoreno, svakodnevno. Pritom je narod podelio na obrazovaniji i neobrazovaniji deo naroda. To je tek čista katastrofa. Pa nismo mi budale, pa znamo mi kako se civilizacija razvijala. Pa civilizacije su u svim državama i u svim sredinama uvek je vukla jedna određeni broj ljudi, neka elita. Oni su uvek vukli društvo napred ili nazad. Mi sada imamo elitu političku koja vuče društvo nazad. I šta, kako je to uspeo? Tako što iz dana u dan pljuje akademike, profesore, obrazovane ljude, sudije, tužioce. Naziva ih svakojakim imenima. To je čist populizam. I onda se okrene svom delu naroda i kaže, pogledajte, ja sve hoću biti. Vidite šta, nikome ne sluša. Ko je šta? Znači, taj njegov potez i ta ideja, kao što je 8 godina rušio opoziciju, 8 godina cepa narodna. Sve što je može da se pocepa, on cepa, a tome cepa. Zato je to ozbiljna radijacija, nastaje od njegovog ponašanja.